Jaj, Bože, šta sad više kuka ova? Ova je, brate, za ludnicu, a ne za kuću. Majke mi, više ide mi na živce, više, ma nemam, nije mi ostalo ništa, bre, više od živaca, bre, šta sad hoće, više, šta sad kuka, majko moja, više, počet ću i ja da kuka, pa ćemo svi zajedno da kukamo, majke mi, više, ne mogu da verujem, više, Bože, žena, više, Bože, sisi, šta ti, šta ti je sad bilo? Zašto si obučena bukvalno u crnini? Bože, ko je umro? Joj, Bože, da nije baka Milica, Bože, me sačuje. Kako vam babu skara, nije baba umrla, ne? Znaš ko je umro? Joj, Bože, ako nije ona, onda je sigurno deka Pavle. Jo, Bože, ne, on, joj. Umrla sam ja! A kako to misliš, ti si umrla? Ti si bukvalno živa. Dobro, hoćeš li mi reći šta nije u redu? Moje srce! Jo, imaš probleme sa srcem! Jo, Bože, moramo ga ima kod doktora odmah, sad ću da zovemo ambulantu. Moje srce je slabljeno u ljubavnom smislu! Sisi, ovo je 26. put kako si ti slomljena u ljubavnom smislu. Ne mogu više da te slušam, majke mi. Znači, ne zanima me ništa, bukvalno. Donesi mi čips! Ali rekla si da si vegetarijanka. To je bilo pre nego što će ovaj da raskine sa mnom, nego što me je prevario sa gospođom Anjom. Opet je prevario sa Anjom. To neće upravo rugaš. Ma ne, nego sam teo da kažem, opet je prevario sa Anjom. Pa ta, brate, samo uzima tvoje muškarce, Bože. Pa logički da uzima moje muškarce kad ja imam mnogo bolju guzu. O, vidim da si se raspoložila. Kako ti zapovedaš? Sisi, evo, stigo je tvoj omiljeni čips Doritos. Hvala, stavi mi na krepe. Razveseli se, ajde, nema veze, naći ćeš boljeg, naći ćeš lepšeg. Izlazi iz ove odmah! Kako god. Prošlo je 5 mjeseci. Nakon tih 5 mjeseci, Sisi se potpuno promijenila. O, Bože, prošlo je 5 mjeseci od kad sam video Sisi. Živimo u istoj kući, ali kao da ona više ne postoji. Joj, Bože, pomislio sam da si umrla. Joj, Bože, hvala Bogu, pa si... Sisi? Da, Jocki, li znam da si se jako zabrinula za mene, ali... Znaš, imala sam samo tu neku emotivnu nestabilnost, ali čitala sam ti to sasvim normalno, ali... Šta je bilo? Jesi dobro? Hello? Ti si se jako promenila. Što si rekao? Nemoguće, čekaj, ja Bože. Postala si malo deblja. Ti si meni upravo rekao da sam debela. Ne, rekao sam samo da tvoja prošla kilaža se razlikuje od ove sada, ali slušaj, nije bitno koje si ti kilaže, ni ti kako izgledaš, ni ti ništa, bitno je samo kakva si osoba, tako da meni je drago što si ti ostala ista dobra Sisi. Prvo sam bila glupa, ružna, odvratna, netalentovana, zato sam i debela. Sisi, nisam mislio tako. Ne! Sisi, gde ideš bre? Šta ti je bre? Još pitaš! Odlazim iz kuće u kojoj nisam poštovala to što sam možda malo više deblja! Neko govori što sam debela krmača! Nikad u životu nisam rekao da si debela krmača, rekao sam samo da si debla, nisam rekao da si krmača i rekao sam ti da nije... Dosta više ovog ponižavanja! Dosta mi je! Zbogom više! Hasta la vista! Prošlo je čak 10 dana. Sisi se uopšte nije vratila
kući. Nije se javljala na pozive, nije čak ni slala Instagram slike, kao da je nestala sa planete Zemlje. A onda desilo se nešto neverovatno. Deste koke! Vratio se Petao! Vi ste koke, a ja sam Petao! Zdravo, Jovane! Sisi, ne mogu da verim, ti si se vratila, mi se bukvalno vratila! O, Sisi, tako mi je drago što si se vratila, stvarno sam se mnogo uplašio za tebe. Da, pa meni baš nije drago što sam se vratila, da znaš. Pa zašto si se onda vratila? Shvatila sam da prosto, ako ne živim život punim plućima, kada ću da ga živim? I dok sam šetala ulicom, naišla sam na Blago. O, Blago, ko je sad Blago, Sisi, bože, stvarno si postala mnogo zrelija. Sisi, to je češalj za kosu. Ti nemaš kosu. Ovo je magična štapićina koja zapravo daje magiju. Stvarno si postala mnogo zrelija za ovih 10 dana. I uz pomoć ovog magičnog štapića ja sam postala mupet stara. Dobra, Sisi, Sisi. Naš, ako je to stvarno... Čarobni štapić, zašto ne bi mogla da živim u nekoj lepšoj kući? Ovo je nekako dosadno, zar ne? Ovo čarobni štapić radi samo na želje koje ja želim. Ono što ja zapravo želim jeste, želim da učutiš zauvek. Konačno. Hvala Bogu, pa znam da čitam sa usana. Moguće da te ne čujem. Lako noć. Zdravo, poštovani moji narode, ovdje je vaš predsjednik Žika Žikić, Žoka Žikić. Danas imamo jako važne novosti za sve naše građane, a te novosti se tiču proteravanja iz naše države. Od sada više ni jedna ženska osoba, pa čak ni muška koja je u vezi ili se zove Anja, neće biti dozvoljena da živi u ovoj državi. Od sada sve Anje iz ove države će biti uklonjene. Voli vas vaš predsjednik. Sisi, možemo na večericu neku. Hoćeš li biti moja žena do kraja života? No, mnogo sam grešio, ali sad sam shvatio da si ti jedina ribica u mom akvarijumu, a? Pa, želiš da budem tvoja jedina ribica u akvarijumu? Da, Sisi. Okej, jedno čekam! I tako, Sisi i njen Marko iz srednje škole su se uzeli. Međutim, onda je usledio potpuni šok za zvezdu Sisi. Ovo je bio najbolji šoping ikada! Šta sam sve kupila od odeće na kredit na 12 mesečnih rata? O bože, tako je dobro što sam sudala za Marka, on ima kredit! Halo?
A to si ti, Sisi. Naravno sam ja, kao ja bi druga bila, bolje, da nisi možda našla neku drugu? Sisi, moram nešto ti kažem. Mislim da ovo više ovako neće funkcionirati. Ti si sa mnom samo zbog para. Znači, samo mi trošiš kredit. Posle moram sve da plaćam. Mislim da ovako više ne funkcioniše. A i onako, našla sam bolju. Molim! Kako je to moguće? I izdrala sam svoje Anje iz ovog sveta! Nije Anja! Nego Milica! Čiribu, čiriba, magiči štapiću koji imam u ruci, podari mi moć i ukloni sve Milice iz ovog sveta! E tako, hvala Bogu pa imam tebe, čarami štapiću. Sada više neće biti Milica. Sada ću opet da ga nazovem. Hej, mare, ljubavi! Ej, upravo sam odavršila shopping. Kupila sam odeću na kredit, na tvoj kredit, ljubavi moja. Sisi, zar ti nisam malo pre rekao da više nisam sa tobom i da sam sada sa Milicom? Milice, stani da prekinem, stani. Ne mogu da verujem, Bože, da se dešava, šta je ovo, Bože, jada, jajaj, Bože, sve se ponovo vraća na staro, opet me varaju, zašto me opet varaju, šta se dešava? I tako, Sisi je pala na pod i udarila je svoju glavurdu. Naravno, i dalje držala je češćelj u ruci, za koji je zapravo mislila da je čarobni štapić. Gospodice Sisi, došla sam da vas proverim. Da li vam možda treba nešto? Sem češlja, mi ne treba ništa. Čiribu, čiriba, ovo se ne dešava. Doviđenja. Da se odmorim, baš mi to treba možda. Majke mi.